Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Snimam vam još jedan video, ovaj put će biti tema samopouzdanje. Kako sam ja navikla na formu Instagram live-a i jako mi odgovara kad mi postavljate pitanja, a ja mogu da vam odgovaram, zbog toga da bih mogla da vam odgovorim na sve što vas interesuje. Na Instagramu sam u onom prozorčetu ostavila prostora da možete da me pitate svašta i kao prvo jedno od najčešćih molbi za video je bilo o samopouzdanju, a kao drugo dobila sam i neka pitanja vezano za samopouzdanje, pa ću danas da se potrudim da odgovorim na što veći broj pitanja. Kao prvo, dosta vas me je pitalo i vezano za samopouzdanje kod dece, kako razvijati, i vidjet ću da li ću na to pitanje odgovoriti u sklopu ovog videa ili ću odvojeno odgovoriti, zbog toga što ne znam koliko će trajati ovo što budem pričala, pa možete takođe i sve ovo što sada pričam da iskoristite u velikoj meri i za vašu decu, kako budete videli da vama raste samopouzdanje, vidjet ćete i šta je ono što je potrebno deci da i njima bude samopouzdanje na nivou na kom treba da bude. Postoje razlike naravno u samopouzdanju, kako gradimo mi samopouzdanje, a kako pomažemo deci da nastave da veruju u sebe, jer deca po svom rođenju veruju u sebe, međutim onda se desi i okolina i onda se desi i mi koje oni gledaju, pa onda njima takođe krene samopouzdanje da opada. Naš pogled na greške je ono što je jako, jako važno kada je tema samopouzdanja u pitanju, zbog toga što ako mislimo da je greška nešto pogrešno, onda ćemo sve to percipirati kao neki neuspeh i uopšte pogled na neuspeh, kakav nam je pogled na neuspeh. Ali počet ću od početka. Ono što dosta buni ljude, a to je da im je samopouzdanje promenljivo. Ali to što je samopouzdanje promenljivo može da znači više stvari. Pod broj 1, da imamo samo isključivo izgrađeno mentalno samopouzdanje, da se samo bildujemo mentalno, a može da znači i da smo se pozabavili svim zonama samopouzdanja, ali da na kraju smo zaboravili da moramo o sebi da brinemo i o svojoj mentalnoj higijeni i da brinemo o svojim mislima. Ali počet ću iz početka da bi vam bilo jasno šta znači kad kažem mentalno samopouzdanje. Iz mog iskustva, verovatno ne moraju svi na ovaj način da grade samopouzdanje, nekome je možda dovoljan samo jedan nivo, meni je bilo potrebno više. Samopouzdanje možemo da gradimo na mentalnom nivou, i to je prvi nivo na kom treba da radimo, generalno u radu na sebi, to ćete vidjeti u programu kako budemo radili. Počinjemo da radimo na svom umu, na programima i mislima i pričom koju pričamo o sebi. Drugi nivo samopouzdanja je emotivni nivo, to je onaj nivo unutrašnjeg deteta, gde smo stekli uopšte uverenja o tome koliko vredimo, da li vredimo, šta znači greška, kako smo bili tretirani kada smo bili mali kada dođe do greške, kako smo se osjećali kada dođe do greške, i to je nešto što živi u sloju ispod ovog mentalnog samopouzdanja. Treći nivo samopouzdanja je za mene možda najčvršći, to je najjača baza, zato što to samopouzdanje je, da kažem, vezano za naš osjećaj povezanosti sa silom, Bogom, svemirom, univerzumom, poverenje u život. Kada imamo poverenje u život, kada imamo poverenje u Boga, kada verujemo u Boga, tada verujem u sebe nekako ostaje u drugom planu. Dakle, tada mi i svaku grešku drugačije percipiramo i dozvoljavamo i ne gledamo je kao na grešku, nego vidimo kao deo puta, ali do toga treba doći i sve su ovo koraci koje ću vam sada pričati koji će biti put do toga. Znači, prva faza je mentalno samopouzdanje, odnosno samopouzdanje koje gradimo tako što sebi govorimo određene stvari. Prvo da vidimo šta je to zbog čega želimo samopouzdanje. Kada imamo samopouzdanje, onda smo srećni, onda imamo veći osjećaj da smo uspešni, pa smo u mnogim stvarima i uspešni, pa u mnoge stvari i krećemo, u koje ne bismo krenuli da nemamo samopouzdanje. Spremniji smo i da rizikujemo, imamo više energije, volimo da provodimo vreme sa sobom, volimo da provodimo vreme sa drugima i imamo mnogo kompletniji život. Kada nemamo samopouzdanja, onda se ne zalećemo baš ni u rizike, teže ulazimo u odnose,
manje se ispoljavamo, manje ispoljavamo ono što jesmo, ne volimo čak ni sa sobom da provodimo vreme, zbog toga što imamo jako ružne misli usmerene same ka sebi. Kako možemo da poradimo na svom mentalnom samopouzdanju? Tako što za početak počnemo da osluškujemo te negativne misli koje sami sebi govorimo o sebi. Šta mi pričamo o sebi, pod broj 1. Ako imamo loše samopouzdanje, odnosno ako ga nemamo, to uglavnom znači da smo više usmereni na nedostatke kod sebe nego što smo usmereni na neke uspehe. Tako da bi recimo evo za početak jedna dobra vežba bila da na kraju dana napišete sebi šta sam danas dobro uradio ili šta sam danas dobro uradila. I recimo jednom sam bila meni se ovo mnogo svidelo i ja to koristim, ali bukvalno u svemu, pa nekada i na kraju dana. Kada sam bila na seminaru Briana Tracyja u Ljubljani, on je dao jedan predlog kada pišemo svoje ciljeve, ili kada imamo nešto što treba da završimo, neki zadatak i kada ga završimo, da nakon tog zadatka, koji god to bio zadatak, to može da bude kuvanje ručka, držanje predavanja, ne znam, čas iz nečega, šta god da je tema, da nakon toga napišemo dobro, taj zadatak je završen pod broj 1, šta sam dobro uradila ili uradio tokom tog zadatka, a šta sledeći put mogu još bolje. To je dobar način da mi iskoristimo tog kritičara koga imamo u sebi i koga stalno i preterano slušamo i verujemo mu, da iskoristimo ono što je najbolje iz nas i da sledeći put budemo još bolji. Dakle, da se ne ušuškamo ni u onaj osjećaj kao pardon, da smo dovoljno dobri, da je sve u redu i da ne radimo ništa. To je opet prikriven gubitak samopouzdanja. Izvinjavam se, jela sam neke krekere. U svakom slučaju da napišemo šta je ono što sledeći put možemo još bolje da uradimo. I kada sledeći put dođe opet do zadatka, pročitamo ovaj zadatak kako smo ga završili, šta smo dobro radili, potrudimo se da budemo još bolji. Znači nismo usmereni, najveća razlika u tome šta sam loše radio ili šta sam pogrešio ili šta nisam rekao ili šta nisam dobro, nego šta sam uradio dobro, a šta ću sledeći put još bolje. I to je jedan od načina na koji možemo da počnemo da treniramo svoj mozak. Ono što je važno kod samopouzdanja, što nam često obara samopouzdanje, je kada postavljamo sebi jako, jako visoke ciljeve. Znači, postavimo sebi visok i dalek cilj i onda nam mnogo vremena treba da dođemo do njega. Ono što gradi samopouzdanje i pritom pomaže našem organizmu da luči serotonin i dopamin i tako, je osjećaj uspeha. Tako da bismo i svom telu ponudili osjećaj taj, dobro je da kada imamo neki cilj, bilo koji cilj da imamo, da napišemo sebi i neke manje ciljeve i onda da idemo ka njima lagano. Znači ka svom velikom cilju idemo kroz sve te male ciljeve i kako ih ispunjavamo tako štikliramo u svesku. Jako je važno pisati i to će biti mnogo korisno za vas da možete da imate i napismeno i da to direktno ulazi u vašu podsvest. Kada pišete, direktno ulazi u vašu podsvest, posebno ako pišete rukom kojom inače ne pišete, ako to možete. Ali znači ako imate cilj na primjer da naučite određeni jezik, nećete reći želim da naučim francuski, da pričam na ne znam kom nivou konverzacije, nego ćete reći prvo želim da završim, ne znam, A1, pa A2, pa A3 i da postavite sebi male ciljeve ili još manje od toga i da onda idete ka njima i kada ih izvršavate da imate osjećaj uspeha. Takođe je bitno da kada pišemo ciljeve, da pišemo sebi koji će nam biti zadaci vezane za te ciljeve. Znači, ako želim da naučim francuski jezik, ja bih onda trebalo da pronađem školu francuskog jezika, upišem školu francuskog jezika i onda šta radim na dnevnom nivou vezano za to, šta radim na nedeljnom nivou vezano za to, šta radim na mesečnom nivou vezano za to i onda polako sebe nekako da uvodimo u priču i stvarno da pratimo to što smo sebi zadali kao zadatak. To je ono što će nam takođe podići samopouzdanje zato što ćemo biti u skladu sa svojim ciljevima. Ono što isto jako obara samopouzdanje je recimo greška ili ono što mi percipiramo kao neuspeh. I kad dođemo do prve prepreke, mi tada odustanemo.
Ono što takođe treba da znate je da put ka uspehu je, trebalo bi da promenimo pogled na to šta znači uspeh i šta znači neuspeh, ali recimo put ka cilju, u njemu je obavezno da postoje neke greške i neuspesi i to je prosto deo celog puta. I to se vremenom uči i to se završi sa svim ovim putovanjem koje sam rekla vezano za samopouzdanje, mentalnim radom na sebi, emocionalnim radom na sebi i duhovnim radom na sebi. Ali kada postavimo sebi grešku u drugu perspektivu, kad je pogledamo sa druge strane, onda ćemo mnogo lakše i bolje prihvatati takođe svaki neuspeh. Meni je tu takođe pomogao Brian Tracy, eto njega spominjem već drugi put, ali sećam se dobro jedne priče o tome, čini mi se da je bio njegov sin u pitanju i da je počeo da prodaje osiguranja. I kada je počeo da prodaje osiguranja, bilo mu je jako neprijatno svaki put kad ga neko odbije. Sve je to doživljavao kao neuspeh. Eto, to možete da prenesete na bilo koju sferu u vašem poslu ili u vašem hobiju ili u vašem privatnom životu, ali svaki put kad proba da proda osiguranja, nekomu zalupi vrata, on je to doživljavao kao nešto loše. Naravno da nešto nije uspeo i tako. I to mu je dosta obaralo samopouzdanje. Međutim, onda je pročitao statistiku, recimo da se osiguranje, prodaja osiguranja je uspešna jednom u 10 slučajeva. I kada je to pročitao, onda je prestao da gleda na ovih prvih 9 kao na neuspeh, nego kao na put ka uspehu. I bukvalno kad mu neko zatvori vrata i kaže ne hvala, on mu se zahvali zato što zna da ga je taj jedan neuspeh doveo još bliže njegovom uspehu. I kada je počeo tako da gleda stvari, prvo dolazio je mnogo samopouzdaniji na svaki sastanak, prilazio je ljudima sa mnogo više opuštenosti, bez tenzije i onda imao još mnogo više uspeha i njegova statistika je bila mnogo, mnogo bolja nego 1 od 10. Tako da nemojte da odustajete kad naiđete na prepreku, znajte da je prepreka ono iz čega najviše možemo da naučimo. Zato što kada bi sve teklo glatko, tu ne bi postojalo učenje, ne bi bilo razvijanja i mi ne bismo bili zadovoljni, zato što smo mi rođeni da budemo bića koje se razvijaju. I zato je ovo lični razvoj i zato postoji sve, zato rastemo, zato odrastamo, zato imamo iskustva da bismo rasli. Ali ne možemo da rastemo kad nam je sve vreme komforno. Ne možemo da postajemo bolji ni u čemu ako sve vreme smo navučeni na komfor i ako nam je sve vreme sve lagano i ako nema prepreka iz kojih možemo da učimo kako da bolje savladavamo poteškoće. Tako da i to je jedna od stvari koje bi trebalo da počnemo da gledamo na drugačiji način. I mi smo ti koji mogu jedini da istreniraju svoj mozak i da kada počnemo da slušamo taj svoj negativan tok misli, da krenemo da ga prevaspitavamo. Znači, napisala sam da ne odustajete i da računate unapred da je put ka uspehu pun takozvanih padova, ali to nisu padovi, već je put ka uspehu ovako i onda malo padnete i onda se malo ponovo penjete gore i kao u svemu, eto ako na primjer trenirate ili ako se bavite nekim sportom, znate da čak i u treningu ići ćete, napredovat ćete, onda ćete doći na jedan trening pa ćete biti u manjoj sposobnosti ili ćete lošije igrati tenis ili ćete manje moći da uradite trbušnjaka i tako dalje. To prosto je jedna putanja koja je valovita i ako to prihvatimo i tečemo i mi zajedno sa tim talasom, bit će nam lepo i lako i učit ćemo usput i na višim tačkama i na nižim tačkama i pokupiti sve što treba odatle, ali ako smo u otporu prema tome kada se desi neki neuspeh, a ne umemo da naučimo iz njega, onda ćemo ostajati u otporu sami sa sobom i tada u tom otporu nama samopouzdanje još više i više opada. Tako da mislim da je strah od greške, da je pogrešan pogled koji vam ne koristi na grešku, najveći neprijatelj našeg samopouzdanja kada govorimo o mentalnom samopouzdanju. Da vidim što sam još napisala. Ovo će izgleda dosta trajati. Pa da, napisala sam da počnete da osluškujete svoje misli, da biste znali šta je to što vi sebi govorite. Koje su to misli koje se stalno motaju po vašoj glavi, koje vam govore o tome da ste vi neuspešni, da nešto niste uradili dobro? Jer ume da bude dosta, da generalizuje stvari i da sve vidi kao crno i belo. I onda ako jednu stvar ne uspete, onda da vas prozove
da vas taj deo vas prozove da ste vi neuspešni. I onda vi morate da razgovarate s tim delom sebe, ali zapisujte priču koju pričate sami sebi. Krenite da je pišete. I još nešto sam htjela da dodam pre nego što budem nastavila ovo, ali hoću da vam kažem da kod toga kad počnete da se pitate zbog čega je meni sada opalo samopouzdanje, da je to nešto što se događa i kada, vidjet ćete kad dođem do emotivnog dela, kad se desi neka velika promjena u vašem životu ili neki veliki bol ili gubitak ili razvod ili loš odnos. I ako se nešto tako desi u vašem životu, vrlo je lako izgubiti to mentalno samopouzdanje, ali morate na njemu da radite. Meni se to desilo pre nekoliko meseci i onda sam shvatila da sam ja usmerena na sve ono što je nedostatak u mom životu, odnosno u mom nekom ophođenju, ponašanju i tako dalje, i krenula sam da okrećem priču. Shvatila sam da je do mene. I nemojte se kriviti ako dođe do toga da krene da vam opada samopouzdanje, jer je to nešto na čemu treba raditi. To sam rekla i vezano za rad na sebi. Kada radite na sebi, vi prosto morate stalno da radite na sebi. I možete nekad malo da se opustite, kao što kada trenirate možete 2 nedelje da se opustite, ali morate da se vratite u trening, inače će mišići da krenu da atrofiraju. Ali ono što je dobro je da kada radite na sebi, kad imate kontinuitet, kao što mišići pamte, tako i pamti, tako i ceo naš sistem pamti, i vrlo brzo se vratite na ono mesto na kom ste bili. Kako sad, napisala sam načine koje možete vašu kritiku da napravite bude konstruktivna, jer kritika može bude konstruktivna i destruktivna. Možete sebi da govorite jako loše stvari, ali morate da osluškujete tog kritičara, ali možete sa kritičarima i da razgovarate. Jer vi u stvari, ako u sebi razvijate kritičara, vi ćete imati nisko samopouzdanje. Odnosno, vama ne treba da podižete svoje samopouzdanje, nego da spustite samopouzdanje kritičaru. Tako što mu nećete dati energije koliko mu dajete. Zapamtite ovo. Ne morate da gradite svoje samopouzdanje koliko morate da spustite samopouzdanje kritičaru. Kritičar u sebi, kome verujete, koga ste pustili da poraste, koji vodi priču, koji živi u vama i ubeđuje vas u stvari koje nisu tačne, i to ćete vidjeti kad budete počeli da zapisujete ovo, što sam vam rekla. Kada budete počeli da zapisujete misli, i imam još jedan prijedlog za vas koji biste mogli da uradite, to sam vam zapisala. Kada napišete neku rečenicu o sebi koju čujete u svom umu, vi možda u tom trenutku čak i u to ne poverujete momentalno, ali ako poverujete, ako napišete ja sam loša u poslu, ili ja sam neuspešna, ili šta god da napišete, sljedeće pitanje koje treba tom delu sebe da postavite, a morate se izdvojiti iz toga, je zašto ovo nije tačno ili na koji način ovo nije tačno. I gde sam ja uspešna? U kom delu posla sam ja uspešna? Znači da krenete da uzimate moć tom delu vas koji vam govori stvari koje zapravo nisu tačne, ali stvarno nisu. Znači, to morate da poverujete. Vidite koje misli vam prolaze kroz glavu, koju priču sebi pričate i pokušajte da osetite zašto vas to uznemirava. Odnosno, sad prelazimo na neki drugi nivo samopouzdanja, a to bi bio taj emotivni nivo na kome ja najviše volim da radim i sa ljudima i sama sa sobom kada sam radila. Mislim da sam najviše vremena posvetila svojim emocijama, zbog toga što mentalni nivo, to je jedan sloj spolja. Emotivni nivo je nivo unutrašnjeg deteta koji je zadužen za to da se stvaraju određene misli i uverenja. Znači, to je sloj ispod. I sad, ako radite samo na ovom mentalnom delu, a ovaj zanemarite, to će biti jako naporno, zato što ćete samopouzdanje morati da gradite non stop i bit će jako teško i konstantno će vam opadati samopouzdanje. A kada poradite i na svojim emocijama i na svojim dubokim uverenjima, podsvesnim uverenjima, onda neće imati šta ovaj deo da konstantno iritira i izaziva da vam govori negativne misli. Nećete više biti vibracijski pogodni za takve misli. Sve i da su to vaše lične misli, da dolaze direktno od emotivnog tela ili ste pokupili iz kolektivne svesti, kada imate dobar odnos sa svojim unutrašnjim detetom,
kada počnete da radite na sopstvenoj vrednosti, ali na dubljem emotivnom nivou, tada ćete moći da, tada će biti manje naporno održavati to samopouzdanje. Došli smo do drugog nivoa, kao što sam rekla, koji je vezan za emocije. Unutrašnje dete je deo nas koji je, znači, živi na nivou emotivnog tela. To je dublji sloj od mentalnog tela i tu se nalazi jako puno informacija o tome kako vidimo sebe, slika o meni i tako dalje. Ono što je, kako uopšte ulazimo u taj deo kada je samopouzdanje u pitanju je kada dođete do misli koje imate vezano za sliku o sebi, misli koje kritikuju, zapitajte se koje osjećanja idu uz te misli. Znači, ako ja sebi kažem ja sam neuspešna, kako se ja zbog toga osjećam? Ali prethodno naučite šta su osjećanja, šta su emocije, skalu emocija pogledajte i odaberite emociju. Kada kažete ja se osjećam loše, to nije emocija, to je stanje. Ali koju emociju osjećam? Mogu da se osjećam nemoćno oko toga. A onda se zapitate kad sam se posljednji put osjetila tako nemoćno, a kad sam se prvi put osjetila tako nemoćno. I onda pronađete to dete u sebi koje se osjeća nemoćno jer je napravilo neku grešku. Jako je važno kako su vaši roditelji, odnosno kako ste vi ili staratelji, kako ste u detinjstvu bili tretirani kada vam se desi neka greška i kako ste vi sami doživljavali sebe kada nešto pogrešite, koliko stida i krivice je vezano uz vaše detinjstvo, jer to će vam dosta obarati samopouzdanje i ono će uticati naravno i na vaše mentalno samopouzdanje, kako se vaše unutrašnje dete osjeća. Dobra vest je da vi to možete sami da poradite na tome i da budete sad sebi roditelj i da date sebi sve ono što niste dobili u periodu kada vam je to trebalo. Tako da kada uđete u emociju i kad pronađete, na primjer, dete koje se osjeća krivo, počnete da mu govorite upravo ono što mu je u tom trenutku bilo potrebno. Kada ovo budete naučili, neće vam ni trebati video o samopouzdanju kod dece, zato što ćete znati tačno šta je ono što je vama bilo potrebno, pa ćete umeti da prepoznate i šta je ono što je vašem detetu potrebno. Što ne znači da neću snimiti video, samo kažem, u roditeljstvu je najvažnije biti dobar primjer i umeti sa sobom i sa svojim emocijama da se nosimo. Ako je naš nervni sistem kako treba, ako mi sebe umemo da odgojimo kako treba, umećemo i svoju decu. Tako da, znači, ako počnete da zapisujete misli, onda naučite odakle dolaze te misli, odnosno pronađete emociju koja ide uz te misli i onda krenete da radite na unutrašnjem detetu. Unutrašnje dete obično nosi, to su oni osjećaji bezvrednosti, osjećaji da smo providni. To je posebna tema, o tome ću vjerojatno nekad snimiti video. Osjećaj providnosti, osjećaj neuspešnosti, osjećaj da smo nešto jako pogrešili, osjećaj da s nama nešto nije u redu, jer stid i krivica su emocije koje govore o tome, stid govori o tome sa mnom nešto nije u redu, a krivica govori nešto što ja radim nije u redu. I ako imamo i stid i krivicu, to znači da smo bili jako kritikovani kada nešto po znacima navoda pogrešimo, odnosno kada u sistemu vrednosti naših roditelja nešto ne uradimo kako treba. Tako da trebate razgovarati sa svojim unutrašnjim detetom i da ponudite jako puno ljubavi, nege i ne iz razloga da biste nešto postigli, već samo zato da biste bili tu za sebe u trenutku kada ste u boli. Ali to je sad već priča koja je vezana za rad na sebi i na emocijama, o tome ćemo isto raditi na programu koji sam napravila, mislim da ću ga najaviti večeras. A ako ga budem najavila, onda ćete vidjeti i šta će sve biti teme. Jako je važno i da sve te emocije koje osjećamo, da im ne verujemo uvek. Ako rezonujemo život prema osjećajima koje osjetimo u tom trenutku, mi onda ne razumemo da je to samo istina na jednom nivou realnosti. I da ako mi osjetimo krivicu ili da osjetimo da nismo dovoljno dobri, to nije realna priča, nego je to samo stvar naših nekih osjećaja koji dolaze iz uverenja koje su ostala stara i zaključana, koje mi nismo razrešili. Dakle, ne verovati u trenutku kada osjetimo da nismo dovoljno vredni, ako počnemo da verujemo tome, onda ćemo to živjeti. Međutim, ako shvatimo da je to nešto što je došlo da bi se razrešilo, onda ćemo biti mnogo zadovoljniji, zato što ćemo imati priliku da se pozabavimo time i da to promenimo. Dakle, ne treba da damo energiju ni tome, ni svojim osjećajima bezvrednosti,
ni svom osjećaju da smo nešto pogrešili, ni da bi trebalo da se stidimo, niti da je vezano za nas nešto pogrešno, nego da shvatimo da je to nešto što je došlo na vreme da se razreši. Svaka emocija koja je došla na površinu, ona je došla da bi se razrešila, a ne da bi tu živela i da biste vi bili ranjeni i da bi to trajalo. Svako od nas je rođen da bi bio uspešan u nečemu posebno. Ali svako od nas je rođen takođe i da greši. I da u nečemu bude malo lošiji. I nismo svi rođeni da bismo bili talentovani za sve. I evo sad mogu i da se nadovežem na recimo školski sistem, iako ću o tome pričati u videu o samopouzdanju kod dece, koji nam izjednačava sve, da kažem, talente na isti nivo. I recimo, ako sam ja dobra u likovnom ili u umetničkim, ne znam, vodama, ja nisam dobra u matematici i to ne govori o tome da sam ja lošija ili bezvrednija od nekoga ko je jako dobar u matematici ili neko ko ne ume da crta da je lošiji od mene zato što ja umem i tako dalje. I to je stvarno veliki problem zbog toga što se kod nas u našem školskom sistemu jednako ocenjujemo za sve, a nismo svi ni rođeni za sve. Kada sam to već sad rekla, povezano je sa ovim, a to možete da koristite i na nivou mentalnog samopouzdanja i emotivnog. Ono što jako obara samopouzdanje je baš upravo to kad se poredimo sa drugima. Poređenje sa drugima je nešto što bi trebalo stvarno onako rešiti u svom životu, objasniti sebi na dobar način, ali prestajemo da se poredimo sa drugima kad stvarno završimo i ovaj mentalni rad na sebi, emocionalni rad na sebi i krenemo da se bavimo, da kažem, nekim duhovnijim delovima sebe i onda shvatimo da smo mi svi jedinstveni, da smo mi svi unikatni, da svako od nas je za nešto rođeno, za nešto nije, jer mu to prosto nije ni smisao, ni svrha života, ali da treba da negujemo svoje talente i da ih dajemo svetu i da to takođe treba deci ponavljati stalno, da se ne porede sa sobom i ako već hoćemo da se poredimo, ako već imate osjećaj da se stalno s nekim poredite, da li je neko od vas bolji, uspešniji i tako dalje, onda to nekako morate da izmanipulišete s tim i da krenete da se poredite samo sa sobom i sa sobom nekada. Pa se zapitajte, ok, sada ovo radim, ovo je sada dobro, nekada to nisam radila, znači sad sam ovde bolja. Znači, poredite se sa svojim starim verzijama. U čemu ste napredovali, kako ste se poboljšali, koliko ste zadovoljniji nego nekada. A ako niste, šta mogu da uradim da bi sad bio zadovoljniji ili bila zadovoljnija. Znači, poređenje je nešto što je ubica samopouzdanja, zato što je to jedna never ending igra, jer ne možete nikada je završite i ne može nikad niko da pobedi, zato što kada krenete da se poredite, a imate negativan način razmišljanja generalno, i ako ste uglavnom usmereni na svoje nedostatke, onda ćete se uvek osjećati loše, zato što ćete uvek naći nekoga ko je u nečemu bolji od vas i ko je u nečemu uspešniji, ko je lepši i tako dalje. Mislim da bi trebalo malo više sami sebe da hvalimo, ali ne u smislu ja sam bolji od tog i tog, nego ja sam u ovome dobar i bolji sam nego što sam nekad bio. Poređenje je jedan od ključnih faktora u samopouzdanju, baš zbog toga što kada se poredimo sa drugima, uvek ćemo se osjećati loše i to zapamtite. Da kažem još jednu jako bitnu stvar, da čak i da je lažno samopouzdanje isto jedna važna tema i ono dolazi iz toga kada se takođe poredimo sa drugima i mislimo da smo bolji od drugih. To je samo prikrivena inferiornost, gde nam je potrebno da se osjećamo superiorno da bismo zamaskirali tu inferiornost. I kada krenemo da unižavamo druge, mi to radimo da bismo se mi osjećali bolje. I generalno kada se poredimo, kada vidimo ja sam bolji od ovoga u ovome, ja sam bolji od ovoga u ovome, to je zato što nam je toliko bolno da pomislimo da možda u nečemu nismo dobri, da smo samo zamaskirali, to je znači još jedan preko nivo kojim smo zamaskirali svoj osjećaj, svoje nisko samopouzdanje i osjećaj inferiornosti. Ovaj video traje već pola sata, ali eto, šta da radim. Samo da vidim šta sam vam još zapisala, pa da pređemo na sledeću temu. Znači, trebalo bi da
da povećavamo pozitivnu sliku o sebi, pozitivne misli i da smanjujemo negativnu, ali da to radimo svesno i da radimo tako da to ne bude veštački, nego zaista da tražimo kod sebe dobre stvari, kvalitetne i tako dalje. Kada generalizujemo, kao što sam rekla, na primjer kažemo ja nikad ništa ne završim do kraja, onda se zapitamo takođe i da li je to stvarno tačno, da li postoji nešto što ja stvarno završim do kraja. Onda ćemo vidjeti da postoji. I onda više nećemo ni sami verovati to, nećemo imati poverenja toliko u taj deo koji nam govori, jer ćemo vidjeti da je puno toga lažno što čujemo. Sledeća tema, preći ću sad, stvarno da ovaj video ne bi trajao 2 sata, ispričat ću kratko o tome, zato što, kao pod broj 1, zbog toga što to ne mogu baš da ispričam u videu, to je nešto na čemu treba da se radi, ali ću vam reći da je jako važan deo samopouzdanja, stvarnog samopouzdanja, odnos sa dušom, odnos sa tom silom koja nas je stvorila, naš duhovni aspekt da negujemo, zato što kada smo sa njim u skladu, mi onda teško da možemo da se osjećamo loše. Kada znamo da smo, tako reći, Božije dete i kad dođemo u dodir sa tim delom sebe, odnosno sa delom koji nas je stvorio, mi shvatimo da smo mi Bogu nezamenjivi, da smo mi unikatni, da ono kako vidimo, na primjer, mi našu decu, kako je nama naše dete posebno, da smo mi tako celom postojanju posebni. I kad dođemo u tu vrstu odnosa, ali na tome naravno treba raditi, kad dođemo u tu vrstu odnosa, mi onda ništa ne percipiramo kao nešto što je pogrešno kod nas, nego kao deo nas koji smo počeli da prihvatamo. I onda nam raste samopouzdanje samim tim, ali raste nam ona sigurnost, ono bazno samopouzdanje da je sve u redu i da ono što percipiramo kao grešku, da je tu baš tu tada trebalo da bude. Tu je poverenje ključno. Ja se sećam, na primjer, kada sam imala jedan veliki seminar koji je trebalo da izađem na binu, krenula mi je neka blaga trema, ja sad zaista nemam. Obožavam da izlazim na binu, obožavam da pričam, kao što vidimo. Ali sećam se, to je bilo pre dosta godina i ja sam razmišljala, a šta ako nešto kažem što ne treba ili šta ako nešto pogrešim, i onda sam pomislila, a šta ako je baš dogovor sa ljudima tim koji dolaze mene da slušaju, baš da ja tu to pogrešim, pa da onda oni iz toga nešto dobro nauče. Nekako sam raširila sliku sa sebe na nivo duše i prestala da shvatam stvari toliko lično. I kao da sam ja toliko, da je to toliko bitno da ja budem i savršena i kako treba, a možda baš treba da ne budem danas savršena. Možda danas baš treba da uradim nešto pogrešno, a da bi ljudi iz toga nešto dobili. Zato što svrha ovoga što ja radim je za mene da ja mogu da podelim nešto što će koristiti drugim ljudima. Pa ko sam ja da kažem da li će to biti kroz sve moje savršene poteze ili možda kroz neku moju grešku. I kad sam okrenula perspektivu na taj način, ja sam se potpuno opustila. I ja ne znam, možda i jesam pogrešila, ne sećam se, jer ja na to više ni ne gledam kao na grešku, vidim samo kao deo života koji je satkan i od prijatnih i od neprijatnih stvari, ali znam takođe i da neprijatnosti su ono što nas tera da rastemo i ono što nas vodi ka uspehu. Neprijatnost je upravo ono što nas vodi ka uspehu, a ne suprotno. Dovoljno sam rekla za danas. Ako budem stigla sada, snimit ću video o samopouzdanju kod dece. Ako ne stignem, snimit ću neki drugi put. Ne znam samo sad koliko će mi trebati vremena i za to. Ali eto, ako imate neka pitanja, ako nešto je bilo nedorečeno, ako imate neki svoj primer, ako imate neku tehniku koju biste hteli da vi podelite sa drugima, jer i to nam dosta pomaže u samopouzdanju kada možemo da ponudimo nešto drugima i drugi to prihvate, onda vidimo stvarno da smo deo ove cele velike jedne slagalice i koliko smo važni stvarno svi jedni za drugi. Tako da ako imate bilo šta da ponudite, da podelite, ako želite da ja podelim i tako dalje, slobodno. Kod mene vam je uvek otvoren prostor za to i naravno pišite mi teme koje želite nadalje da snimam. Ljubim vas sve i volim.